Da li vam izgleda kao da ova žena pokušava da izvrši samoubistvo prelazeći autoput? Ako bolje pogledate, vidjet ćete da zapravo prelazi preko pešačkog prelaza na mestu gde semafori ne rade i gde se tek svaki 15. auto smiluje da stane i propusti pešaka. Pogledajte tek sledeću situaciju. Ne vidite ga, ali sa leve strane u prvoj traci upravo staje autobus. Ne i kamion. Jeste videli ono sada, kad ide jedan ti stane, a onaj drugi iza nestane. Meni jednom umalom nije izletio. Ja, to je strašno, mi te velike teško prelazimo, a kamoli mali. Mali učesnici u saobraćaju, kojih je puno naselje Mala pruga, s ovim se suočavaju svakodnevno pre i posle škole, od kojih je jednima škola u Galenici, a drugima u Zemun polju. Kako prelaziš ulicu? Pa teško, jako teško. Mora po mene neko da dođe u školu, jer ne mogu sam da pređem ulicu dok ne radi semafor. I sto pre proradi semafor, bit će lakše za prelaženje. Automobili jure i neće da stanu. Nama je jako teško da pređemo ulicu. Tebi staju? Ne. Pa zašto? Zato što su vrlo nepažljivi vozači. Vozači treba da vozite pažljivije. I nadležni treba da popravite semafore, jer prošlo je više od mesec dana kako ne rade. I za sve što treba da se popravi u ovom naselju, mi moramo da dođemo, da izađemo na autoput ili da blokiramo autoput, da zaustavimo saobraćaj da bi neko obratio pažnju na nas. I sada molimo vas, jer vi ste jedina gradska firma koja se bavi sa problemima građana, da nam pomognete što se tiče semafora. Nema struje, prva adresa je Elektrodistribucija. Ne i ovog puta. Ipak imaju odgovor na pitanje šta se desilo, a on se krije u ovoj kutiji. Trafostanica koja nije u našoj nadležnosti, već je u nadležnosti građevinske direkcije, ali to nije ni bitno čijoj nadležnosti, ostala je bez ulja. Nepoznati počinioci su istočili ulje preko 700 litara ulja, pregoreo je trafo i nerede semafori i javno osvetljenje. U Direkciji za građevinsko zemljište i izgradnju Beograda kažu da oni jesu finansirali radove na izgradnji ove saobraćajnice, u okviru kojih je izgrađena i trafostanica, ali da njeno održavanje nije u njihovoj nadležnosti. U odgovoru studiju B direkcija navodi da je u gradskoj upravi urgirala da se u što kraćem roku trafostanica preda gradu, a da je grad potom preda javnom preduzeću koje bi brinulo o njenom održavanju.